kako da vam kažem, prave atmosferu u kojoj ne sme da se vidi ni jedna dobra vest. Pogledajte, molim vas, evo, izvinite, uzeo sam Vakelu, pa nikako. Jesi, Jovana, ti voziš kola? Vozi. Jel znaš pošto je gorivo? Znam. Voziš dizel ili benzin? BMW 95, benzin. Aha, i pošto je ovaj benzin? 120. 120, nije 120, malo nego... više. Ti izgleda, ovaj, sipaš na karticu pa ne gledaš. Na karticu. Dakle, od juče je litar benzina 178, a litar dizela 185, ako sam ispratio.